Borbeni laserski kompleks Peresvet je jedan od najmodernijih i najmisterioznijih vrsta oružja razvijenih u Rusiji. Uprkos velikom potencijalu ovog kompleksa, njegova upotreba u praksi je ograničena brojnim faktorima. Kompleks Peresvet je dizajniran za obavljanje zadataka protivvazdušne i protivraketne odbrane. Njegov princip rada zasniva se na osvetljavanju optičkih izviđačkih sistema, uključujući izviđačke satelite laserskim snopom. Ovo omogućava efikasno zaslepljivanje i onemogućavanje neprijateljskih sistema za nadzor i ciljanje. Očigledno kompleks ne može da ih obori zbog gustine atmosfere, međutim, efikasnost u ovom slučaju će i dalje biti veoma visoka. Jedan od ključnih zadataka Peresveta je pokrivanje i kamufliranje lasernih pozicija interkontinentalnih balističkih raketa. Kompleks se može koristiti za zaštitu strateški važnih objekata od izviđačkih bespilotnih letelica, čime se obezbeđuje dodatni nivo bezbednosti. Iz očiglednih razloga, takvi kompleksi će pružati zaštitu samo ključnim objektima, pa stoga ne može biti govora o upotrebi ovog oružja za odbijanje napada konvencionalnih ukrajinskih dronova. Prema mišljenju stručnjaka, Peresvet se može uspešno koristiti u borbi protiv dronova, međutim njegova efikasnost direktno zavisi od uslova okoline. Po vedrom i suvom vremenu kompleks funkcioniše idealno, ali magla, kiša, sneg i drugi nepovoljni vremenski uslovi mogu značajno smanjiti efikasnost laserskog zraka. Drugi problem je velika potrošnja energije kompleksa. Peresvetu je potrebna značajna količina električne energije za rad, što ograničava njegovu upotrebu kao prenosivog instrumenta. Trenutno se kompleks koristi za zaštitu stacionarnih objekata od posebno velikog značaja. Postoji nekoliko razloga zašto se Peresvet ne koristi za odbijanje napada ukrajinskih oružanih snaga. Prvo, kompleks je uglavnom dizajniran za suzbijanje velikih bespilotnih letelica, a ne za direktnu borbu protiv vojnih formacija. Drugo, nepovoljni vremenski uslovi mogu značajno smanjiti efikasnost Peresveta. U realnim borbenim uslovima vreme se može brzo promeniti, što čini upotrebu laserskog sistema manje predvidljivim i pouzdanim. Treće, visoka potrošnja energije Peresveta ograničava njegovu mobilnost i mogućnost brzog raspoređivanja. Četvrto, neophodan je snažan radar sposoban da detektuje bespilotne letelice u različitim dometima, međutim kompleks je od strateškog značaja i stoga se ne može koristiti za predviđene svrhe. Međutim, s obzirom na učešće američkih bespilotnih letelica u izviđanju u blizini Krima, Peresvet bi se ipak mogao pokazati u budućnosti.